kada dođe leto, onda nekako počnemo sebi da postavljamo različite pitanja, odnosno žene, počnu da se više gledaju u ogledalu, počnu da vide svaku svoju manu na telu i večna mora svih žena, celulit. Danas, hvala Bogu, uz različite metode, vrlo uspešno se može smanjiti. Da li se može u potpunosti otkloniti, to ćemo čuti u nastavku emisije za Beograd, ali ćemo svakako od stručnjaka dobiti savete kako se možemo boriti sa celulitom. Magdalena Korolija je sa nama ispred Celulit Expert centra, koja je i profesionalni fizioterapeut. Dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Kod vas gužva ovih dana, setile se žene da je leto došlo. Jeste, jeste. Znači, kao što je to, da kažem, svake godine, mi se, nažalost, setimo kada je 5 do 12 da trebamo, naravno, od svih naših aktivnosti, porodice, posla i tako dalje, da se ipak posvetimo malo sebi. Sada, dakle, žene nekako jedine, čini se, vide celulit. Muškarci na ženama to ni ne primećuju, ali žene ne mogu da žive sa tom činjenicom da nije sve idealno. U kojoj meri uz određene aparate danas moguće otkloniti i do kog nivoa celulit? Da. Pa je ovako, znači mi kao viši fizioterapeuti u našem centru zapravo posjedujemo baš, da kažem, jednu veliki broj tih, da kažem, fizikalnih terapija koje su naravno naše primjene u tom estetskom delu. Bavimo se uspešno lečenjem vezivnog tkiva, što je kod nas, znači, popularan naziv celulit ili pomorančina kora. Postoje zaista različite procedure, znači od ultrazvukova, modernih udarnih talasa, zapravo multipolarnih RF sistema. Znači, to su potpuno jedne savremene tehnologije koje zapravo za neke, da kažem, vrlo relativno kratko vreme pokazuju odlične rezultate. Da. Koliko otprilike tretmana, hajde da kažemo, dakle, neko ko nema baš veliki problem sa celulitom, neka devojka koja dođe kod vas želela bi da to izgleda idealno, koliko je vremena treba? Pa ovako, znači, optimalno postoje tu neki ubrzani programi koji su, da kažem, na koji se na celulit deluje svakodnevno, a postoje, znači, jednom nedeljno metode koje se bukvalno preporučuju samo jednom u 7 do 10 dana. Oni su uglavnom agresivnije, kao što je tu, recimo, najsavremenija metoda za bezkontaktno topljenje masnih naslaga na stomaku i butinama, to je Vanquish metoda. Mi je posjedujemo već neke 2 godine. Tu je rezultat impozantan kada je u pitanju bezoperativna, da kažem, uklanjanje masnih naslaga. Znači, nakon jedne terapije, tu možemo da izgubimo od 2 do 4 cm u objemu i, da kažem, do 2 kg u težini. To je zaista nešto što brzo daje rezultate. A, recimo, kada je u pitanju veći degenerativni promjene na, recimo, bokovima, gde konkretno mi žene, genoidni tipovi, zapravo i mi balkanske žene imamo taj problem, tu je ipak, da kažem, potrebno malo više vremena da bi se video neki rezultat. Jer je prosto, stimulišemo samo prirodni proces, prirodnu sposobnost organizma da se regeneriše. Znači, nije samo u pitanju aparatura, već treba organizam sam da odreaguje na to. Nekako probuditi organizam da se sam izbori i otkloni određene nepravilnosti. Šta se dešava i kakva je situacija kada vidimo neke devojke koje su mršavije, a imaju problem sa celulitom i neke devojke, žene koje su buckaste, a nemaju. Jeste, znači, genetika ili šta? Pa, postoji niz faktora koji dovode do, da kažem, pojave samog celulita. Kao što sam malo pre napomenula, mi balkanske žene smo više genoidni tipovi i gojimo se više u tom nekom, da kažem, u tim nekim bokovima i tu je generalno problem. Naravno, je savremeni način života također doprinosi velikom delom pojave tih nekih promjena na samoj koži, opuštanje posturalne muskulature. Znači, uglavnom je taj problem udružen. Tako da, žene koje, naravno, genetika, genetski faktor, faktor je ključan kada je u pitanju sama građa. Znači, postoje žene koje imaju duge noge i kratak trup. One uglavnom se goje u stomaku. Tako da je to nešto što je vrlo individualno. I generalno postoje žene koje imaju samo više kilograma i one uz neku korekciju ishrane, znači našeg dijetetičara, nutricionistu, oni postižu savršene rezultate. Da, da. Šta se dešava sa decom, devojčicama? Mi sve više, da li je to rezultat
život negde i takvog načina života i ishrane. Mi sve više viđamo devojčice od 6, 7, 8 godina koje imaju ne taj strašan celulit, ali on je vidljiv. Pa jeste i to je nešto što je, da kažemo, ovako nama nekim srednjim godinama je veoma čudno, jer to zaista ranije nije bio slučaj. Sama ishrana, moderan način života, kao što rekao, sve se više deca druže preko tih društvenih mreža, znači sve su to uslovi, znači malo je fizičke aktivnosti i sve su to uslovi da preduslov zapravo za pojavu i viška kilograma i raznih, da kažem, promjena, dijabetič, znači prosto deca oboljevaju, znači to više nije samo estetski, nego je i zdravstveni problem. Da, tako da smo mi u sradnji sa endokrinologom i nutricionistom zapravo napravili jedan savršenu, jednu, da kažem, ishranu koja je od 1000 i po kalorija, koja će, recimo, endokrini sistem čuvati i samim tim balansirati taj insulin da ne dolazi do pada, samim tim i do osjećaja gladi. Da. Tako da je nešto, ja apelujem ovim putem da žene zaista ne drže internet dijete, jer prvenstveno prvo ne samo što imaju jojo efekat, već i to što ugrožavaju zdravlje. Da. Kada dođu klijenti, klijentkinje kod vas u centar i kada prate određenu vrstu ishrane, vežbaju, dolaze na aparate i one postignu sad željeni rezultat. Međutim, posle toga postoji neka želja, jel, za malim odstupanjem, odnosno nekom hranom koja je zabranjena ili nečim što ne bi se smelo pojesti. Koliko dugo, hoću da kažem, traju efekti ovakvih masaža, odnosno ovakvih aparata? Pa ovako, kada je reč o celulitu, kada postignemo potpuno izlečenje, recimo to ja metodom moram pomenuti acoustic wave terapija ili terapija akustičnim talasima, to je nešto što je, kažem, prosto poslednje snovo tehnologije koja je zaista dovede do ozdravljenja tkiva, zapravo izleči taj problem celulita. Kada postignemo taj rezultat, mi tada savjetujemo, znači prvenstveno od, da kažem, svakodnevnih navika, ishrane, balansirane fizičke aktivnosti, održavanje koje bi trebalo da bude jednom do dva puta mesečno, u smislu da ne do, znači da pravimo, u stvari radimo prevenciju, da kažem, ponavljanja i ponovnog nastavka celulita. Postoje li bilo kakve kontraindikacije kada su u pitanju ovi aparati, odnosno ukoliko neka žena dođe i boji se šta će biti nakon tretmana sa njenim izgledom? To ono čuvano naše da nam ne bude još gore. Da, da, prvenstveno, znači, da kažem, mi poštujemo taj etički kodeks, prvenstveno ne naškoditi zdravlju, da kažem, ovo je sve medicinska oprema, naravno, uzima se celokupna anamneza, gde mi svakog klijenta individualno, znači, od uzimamo sve anamnestičke podatke koji su nama važni, pa samim tim dođemo do tih nekih kontraindikacija. Uglavnom, neki od apsolutnih kontraindikacija jesu trudnoća ili recimo neki malignitet. To je nešto što je u principu apsolutna kontraindikacija za bilo kakav vid ili masaže ili nekih tretmana. Da, da, da. Vaš savjet, dakle, kada je u pitanju zdravlje i celulit, jer nekako, s druge strane, to nije samo estetski problem, to je i zdravstveni problem u nekom trenutku ukoliko se zapusti, kada je minut do 12 da dođu žene i obrate se? Pa da. Uglavnom se pacijentke javljaju i tvrde da imaju bol u predelu, recimo butina, zadnjice, znači to može biti čak i nadlaktica. To je već, da kažem, neki poodmakli stadijum, da kažem, degenerativnih promjena, odnosno samog celulita. I šta se tu u stvari desilo? Tu je došlo do, da kažem, prožimanja i pritiskanja nervnih završetaka. Ajde, sve to znači su neke, da kažem, manifestacije na koje mi osjećamo, ali ono što je jako važno jeste da tu cirkulacija, da kažem, gotovo i izostaje. Tako da na vremenom to tkivo fibrozira, postaje tvrdo, neelastično, znači samim tim bolno, zatim javljaju se klijenti, znači koji imaju, recimo, problem nastaje celulit zbog zadržavanja tečnosti. Znači, prosto ne otiče limfa, tako da se žale na bolove, otečene noge i tako dalje. Da zaključimo ovu priču o celulitu, ali i o lepom izgledu. Sa druge strane, koristite i metode koje su vezane za mezoterapiju i metode koje olakšavaju ženama, ali verujem i muškarcima, da smršaju i da skinu koje kilo. Jeste. Ovako, mezoterapija je, da kažem, popularna jedna metoda kojom se aplikuju odgovarajući kokteli, aminokiseline, uglavnom su to vitamini, aminokiseline i tako dalje. Oni mogu se aplikovati
fabrikovati na različite načine u problematične regije. Uglavnom su to recimo bokovi, stomak, nadlaktice, butine i tako, predeo oko kolena, što je takođe ženama izuzetno smeta iz razloga što ne mogu nositi suknje i tako dalje. I to je nešto što daje rezultate kroz nekih 5 do 10 terapija. Naravno, mi svakom klijentu individualno preporučujemo odgovarajuću terapiju. Uglavnom su to različite procedure koje sinergistički deluju, jedna potpomaže drugoj, jer kao što smo malo pre napomenuli, nije to samo problem celulita, već je prosto to neki, da kažem, rezultat ili manifestacija nekih, da kažem, osnovnih tegoba. Hvala puno, Magdalena, na izdvojenom vremenu. Mi svakako preporučujemo ženama i uopšte i muškarcima da vode računa. Da, to nismo rekli, evo, kratko za sam kraj. Dolaze li muškarci? Imaju li muškarci problem sa celulitom? Sve više, da kažem, i taj muški deo populacije onako se osvestio i ja se radujem tome. Vrlo vode računa o svom telu, zdravlju i to je za svaku pohvalu. Nema više sramote da se ode kod kozmetičara ili kod fizioterapeuta. Hvala puno. Magdalena Korolija bila je naš gost ispred Celulit Expert Centra, profesionalni fizioterapeut.